Ima li ova filmova viška? Pitao ga ću mi dati jedan film. Opet ti ovdje, a? Evo me! Pitao ću mi dati film. Izišla da se ugrijem. Kad smo slobodni, misliš? Ne, inače, počete da što radite. Pa nekad smo na dužnosti, znači na straži, a kad smo slobodni, onda, što ja znam, čistim oružje, čizme, sređujem stvari, tako. Odem sebi nešto kup da jedem, što mi se više sviđa, čokolada.
čokolada, na primjer, eto, tako. Ništa naročito. Noć se, ili se na službi, ili spavaš u glasu. Ništa naročito nije to. Treba još to? Jedan spisala. Jedan dala, da? Sad ti nije dosta ovoga, svaka. Mi se zljivke ujeli, ja? Ovo, kao što, da se ništa ne daš. U tvojom životu. Suprotno. Dešava se upravo nešto u mom životu. Ja sam ti Crnogorac, ako znaš što to znači. To znači da volim oružje. Od malena. To je nama nacionalna osobina. Pa ovo meni ne da ne smeta, nego... Dođe mi koji igrarije. Na ovom kontraju, da li baš po čitav dan čistiš samo pušku ili... Pa neću s tim po čitav dan pušku, normalno neću s tim. Što ja znam, odem nekad s društvom, zaznam se. Znaš, imam prijatelj, ja tu... Ja sam odavde sa Grbavicom. Tako. Ja smetam jedino ovako kad je mirno, kad nema pucnjena. Da niko ne može zaspati. Kad se puca, lako je zaspao. Kad je mirno, ne vjerujem da niko ništa znaš. Onda si, kad je primjer i otvoriš četvar oči, da se najviše gine. To je bilo to. Il n'y pas et... Est-ce que... Qu'est-ce qu'il fait? Imao jedan kod nas Panasonicov, evo majku, kameru. Tebolo. Odprat, kažem sa svojim ubicom. Znaš, ona, Jarane... I, znaš, kad ona razi... Slušaš ovu priču, pa i. Jeste li vi vozili jugu? Nije, što? Jeste, vozila ona jugu. Šta je? Kad onaj radnik pita za onog skakavca iz Čiče što je upate muslimana na pulku. Ja. E njega, on će bio zatvoren, znaš, on je iz Popalića. I njega je zdržao u kućnom pritvoru. I jedan dan, znaš, on ne zove. I on kao ja, sam bezbog nema priča. I ovaj mu je samo rekao, kaj dođu sutra, ne znam, iznad kakvike dvane, ne znam, čekam ste žutu. Pa znam, priča da je Vukovar bilo veživa, išta samo s Vukovarom nekako. Ako ona Vukovar bilo? Bilo, brati, neko, šta ja znam. Ako ona je bila Vukovar, ja sam priča. Gledala da je brati neko. Pa kakva ona i njena, dobri, vola ona. Ona samo zove Juku, jebu ga fina. Zove jedno prez 13, a taj je bio oko Viktor Bubnja, dok sam nije bio zatočen. Thank you.
prvo Jay. Gosti je Jay na gore u stranu. Stadion gore. Moje duše, Kosovo.